me in, yeah. Da li smo spremni? Ja moram još jednom u WC, čekaj. Čekajte samo obrve da nacrtam. Čekaj da vidim ali sve je isključeno. Provjerila si minimum 30 puta. Stop, ja ne znam da li sam poneo punjač. To je to. Ajmo. Ne znam da li je pegla isključeno. Ajde, proveri. To su moje slušalice. Nisu. Jeste, ajmo. Konačno. Ja ne idem dok mi ne vrati slušalice. Vrati slušalice. Ovo su moje slušalice, ona je svoje izgubila, pa traži moje, ne dam. A u traku sam zaboravila, ja. Na glavi ti je. Čekaj da vidim da li sam lekove sve spakovao. Hoćeš li krenuti? Jel se ti to dereš na mene? Pa šta se prenemažeš? Deri se ti na mamu svoju balvane. Nemoj mamu da mi diraš. Možemo li krenuti? Spremaj, kuvaj, peri, pa nosi, pa šta sam ja? Sam ja robot? Ja ne mogu da nađem puder. Šta će ti puder? Šta će tebi mozak? Sada je bilima idem na more. Ama, on je rekao da smo mi svi debili. Ti si meni ukrala slušalice, ne zanimaš me. Ja neću nego idem. Jao, bojler. Si ponela mozak. Deca, tata vam je debil, ja idem po razlicom radijene. Vraćam se. Opa. Halo, bebo. Bolje da je neko umro, inače će tvoju sahranu da spremaju. Za sve vaše simpatije. Ložim se na tebe od 3. osnovne, na ti ne daš da postojim, pička ti materina ćorava. Hvala. Imate 7 stolica, ali 10 deteta. Šta ćete da radite? Pa svi bi stajali. Tako su svi jednaki. Ja bi donela još 3 stolice. Kod mene onih 7 koji su najviše zaslužili će da sednu. Otko znam, ubijem 3? Tebra. Na slovo M. Ajde. Ja završila! Ma daj bre, ništa nisam stigao da napišem, lažeš. Kad pre? Ajde, gotovo, glupi ste. Predmet na M, makaze. Mašinica. Matematika. A ne bukvalno predmet iz škole, budalo. Bože, sač. Čini su rekli da može matematika. Ne može, piši 0 bodova. Grad, Minhen. Moskva. Mirjevo. Budalo, to nije grad. Da, jeste. 0 bodova dalje, životinja, mačka. Miš. Mamut. Kako mamut retarde? To nije životinja, nema ga više, 0 bodova. Reka, Morava. Mlava. Kriva Morava. Kaže se kriva Drina, ali to ne postoji. Nema veze, ja sam to učila, ali nema veze, pustit ću vas. Planina Maglić. Marš. Šta je to? To ne postoji. E pa googlajte, postoji! Sad ću ja provjeriti. Ima ona reka Marš na Drinu. To je film gluper do glupa. Ne može, ja hoću 10 bodova, a to postoji, ja to znam da postoji. Ja više ne igram. Ovde se ne zna ko je gluplji. Ja sam to učio iz geografije, imam... To su moje slušalice. Alo? Alo, majmune? Alo, to su moje slušalice. Ovo nisu tvoje slušalice. Lažeš ko lopov, lopove jedan. Sve moje tvoje, samo reci ne pi... Sad ću ti vilicu polomiti. Moje su. Ti si izgubio tvoje. Ne, nisam. Ja se ne zajebavam. Vraćaj. Ili šta? Vrati mi moje. Buhu, aj mrši sad. Mrš! Molim te, čuti. Udari ti mene, samo čuti. Udaram ja sebe, evo vidi, vratio si. Nemoj, ne. Mama. Šta radite to? Sve vam jebem prokleto. Udario me je. Izvini mu se. Ukrao mi je slušalice. Izvini se. Ali mama. Izvini se, dosta mi je vaših sranja. Izvini. U redu. Tako bre, šta sam ja rodila? Zološki vrt da mi skačete po glavi, ko majmuni neki. Ja sam vas rodila, ja ću vas i ubiti. Ili dobro, šta je sad svine? Šta je ovo igralo ili lepljivo tu kod mojih gađa? Može li neko da mi kaže koja je ovde šifra za Wi-Fi? Jebote, ovo je sahrana. Jebote...
glavna. Što me raniš govnima? Pa nisam te ranila kamenjima da polomiš zube, nego sam te ranila govnima, govna meka. Jel imate kartu? What? Kartu, molim. Excuse me? Kartu. I don't understand. Your ticket, please. Šta si rekao? Ljubav, ja ću iskakiva. Nemoj, skakiva sam. Nemoj. Jao, i ja blizu sladoled. Pa hajde vamo, imam još jedan sladoled da ga ližeš, hajde. Pa može, hajde, skidaj se, hajde. Halo, konje, sladoled, sladoled, joj. A ja mislio. Evo, šila FIFO, a. Joj, pa zašto sam gej, ne znači da ne znam igrat. Ajde, da te razvalim. Pa što radiš, čoveče? Aha, u FIFI, ja mislio. Prosti.